Masonerija posjeduje svoj dekalog i on je zakon za one koji su postali masoni. Ovo su 10 zapovesti masonerije. Prva zapovest. Bog je večna, svemoćna, nepromenjiva mudrost, najuzvišeniji um i neiscrpna ljubav. Ti ćeš mu se klanjati, odavati mu poštovanje i voleti ga. Poštovanje ćeš mu odavati tako što ćeš upražnjavati vrline. Druga zapovest. Tvoja religija će biti da činiš dobro zbog toga što ti to pričinjava zadovoljstvo, a ne zato što ti je to jednostavno dužnost. Da bi mogao postati prijatelj mudraca, moraš se pokoravati onome čemu on teži. Tvoja duša je besmrtna. Nećeš učiniti bilo šta što bi je unizilo. Treća zapovest. Neprestano ćeš se boriti protiv poroka. Nećeš činiti drugima ono što ne bi želeo da oni učine tebi. Bićeš odan svojoj sudbini i održavat ćeš plamen svetle mudrosti. Četvrta zapovest. Poštovat ćeš svoje roditelje. Poštovat ćeš i uvažavat ćeš one koji su stari. Poučavat ćeš mlade. Branit ćeš i čuvat ćeš decu i nevine. Peta zapovest. Čuvat ćeš i brinut ćeš se za svoju ženu i decu. Volet ćeš svoju zemlju i poštovat ćeš njene zakone. Šesta zapovest. Tvoj prijatelj će za tebe biti drugo ja. Nesreća te neće odvojiti od njega. Kao uspomenu na njega, činit ćeš sve što bi radio za njega da je živ. Sedma zapovest. Klonit ćeš se i izbjegavat ćeš neiskrena prijateljstva. U svemu ćeš se uzdržavati od ispada. Strahovat ćeš da ne ostaviš mrlju na uspomenu o sebi. Osma zapovest. Nećeš dozvoliti strastima da zagospodare nad tobom. Strasti drugih ćeš pretvoriti u korisne lekcije za sebe. Bićeš blag prema greškama. Deveta zapovest. Mnogo ćeš slušati, a malo ćeš govoriti. Ponašat ćeš se pristojno. Zaboravljat ćeš uvrede. Na zlo ćeš uzvraćati dobrim. Nećeš zloupotrebiti svoju snagu niti svoju nadmoć. Deseta zapovest. Naučit ćeš da upoznaš ljude da bi tako mogao naučiti da upoznaš sebe. Uvek ćeš tragati za vrlinom. Bićeš pravedan. Izbjegavat ćeš lenjost. Ali najveća zapovest masonerije je ova. Novu vam zapovest dajem, da volite jedni druge. Onaj koji govori da je u svetlosti, a mrzi svog brata, i dalje ostaje u tami.